I pozdrav svima ljudi, dobro došli u novu epizodu. Danas igramo YouTubers Life, odnosno život YouTube-a, tako da ajde da krenemo, idemo u New Game. Ok, šta je ovo? Ovo je intro, to ćemo da skipujemo. Ok, krećemo. Inače, ako niste znali, mi YouTuberi od svoje YouTube karijere, početak svoje YouTube karijere, smo birali da ćemo biti muško ili žensko. Ja sam naravno izabrao da budem muško, ok, temp, ovako neka budem. Ok, kosa, ovakva može. Nekako bi izgledao zelen, ne. Ovako je bolje. Ok, oči su naravno brown. Usta, dobro, to... Ok, imamo bradu, brkove. Ok, bez brade. Majica, odnosno dukserica, vidite kako lepo, može. Ok, uzet ćemo i plave pantalone. Ima li plave patike? Ima, super, plave patike. I ovo su naočare, dobro, nema veze. Nećemo naočare. Da li smo superstar? Ne. Da li smo bogati? Ne. Sociable, ne znam, komunikativni? Ne. Da li smo genije? Pa rekao bih da smo genije. Da li smo party animals? Ne. Da li smo romantični? No. Ok, idemo na genije. Ok. Ok, ovo gaming, ok, samo next. Ok, ime, naše ime je Lazar. Ok. A ime kanala zvaćemo se naravno Lucky Pro odvojeno Gamer. Kao i u pravom životu. Ok, idemo start. Start, ok, lagano. Ok, čitala se. Ok, skipuj, čekaj, ne mogu zbog ovo, čekaj, tu ga prebacim. Ok, skip tutorial. Ok, šta sad treba? Treba da prespavamo možda. Ako hoće ovaj da spava, ne znam. Pošto vidim da je noć. Ok, odmah je ustao. Ok, idi da snimaš video, ajde. Snimi video. Imamo samo jednu igricu, dobro, nema veze. Ok. Da vidimo šta je sad ovo. Mislim, tako i kod mene, naravno. Stati, dobro. Šta je ovo? Low resolution. No filter, nemamo filter, dobro, nema veze. Ok, dobro. Idemo start. Ok. Ime videa. Mora bude bukvalno clickbait da svi uđu, na primjer. Čekaj ovako. OMG upoznao sam Muđu. Ne, Muđu. I Ćaleta. Tako. Ponosi se na na ovo ime. Na ime videa, ok, krećemo. Ajde. Ok, što sad, aha. Ok, kao. Face, pravi, ne znam. Funny koment, ok. Ajde, to je to. Sad, valjda editujemo, ne znam, ok. Može drugačije? Ne može. Ok. Ima da se renda sat vreme i da se uploaduje sat vreme, ok. Slab nam je kompjuter mnogo. Ok. Dobro, video editing 2? Kako je moguće da 2? Video editing je 3, 4. Performance 1, sramota. Dobro, nema veze. Ok, šta sad možemo? Čekajte, ovako ćemo nekako. Ovo je malo zeznuto, znači,
Ok, šta možemo? Možemo da idemo u školu. Nećemo, naravno, beži od vrata, šta ovo. Ok, level upovali smo se, super. Idi jedi. Da vidimo, valjda će ovdje u kuhinju da uđe. Da, slušaj. Ok. Šta ideš picu, a? Samo jedno parče, čovječe. Wow, čekaj. Ok. Ja, možemo opet da snimamo. Ok, gaming video. Ok, ovu igricu, ok, dobro, kontinuje. Dobro, ovo smo već namestili, nemamo filter još. Ok, naslov. Kako da bude naslov? OMG najbolji prank na... Ok. Što više... Ajde, to je to. Najbolje. Potvrdi. Next. Ok, ajde sad. Snimi klip. Ajde. Ok, to. Stavi. Ovo. Može lagano. To. Ajde bre. Ok, sad editujemo. To je to. Aha, možemo da stavimo i ovo i soft ovo. Ok, može. Ima se renda 15 sati, what the fuck? Koliko mi imamo krš od kompjutera? Da se uploadu 12, lele. Treba da kupimo drugi kompjuter ili da ga popravimo. Da ga upgradeujemo odnosno. Ok, video editing 3. 3, sramota. 4 bolje. Ok, ovdje vidimo kako gledaju. Ok, imamo 8 lajka i 1 dislike. Ovaj se još renda, ok. 222 osobe su pogledale naš video. Dobro, nismo ništa zaradili od ovaj video, ok. Idi spavaj, please. Ok, spava. Ok, evo. Treba sad još da se uploaduje, super. Ok, vidio sam da imamo telefon. Što možemo da radimo? Friend. Možemo da chatujemo, neko da invitujemo nešto. Keep relanding, money, ok. I dobili smo pare. Kevo, beži, viš da snimam. Thanks you, beži bre. Beži čoveče. See profile, take about more. About cooking. Hoću. Napravit ću ovo. Ljuta je čoveče. Što si ljuta? Šta sam uradio? Nešto se... Šta radi bro? Alo? Jel ona meni? Šta radi? Ženo? Šta sediš za taj kompjuter bre? Čoveče. Ne znam šta se dešava. Ok, naš ima 12 lajka, super. A to je ovaj novi video. Šta radiš ženo? Daj mi pare, nešto radi, daj. Srećna si sad. Nema da idem u školu. Ok, moram da napravim još jedan video. Gaming, naravno. Low resolution, sve to namešteno, nemamo filter još uvijek. Ok. Ja.
Super. Super naslov, super. Super. Svima da mi lajkuju video sad ćete vidjeti. Ok, 334 lika su mi pogledali video, ok. Stavi to. Tako. To je to. Jer možemo još... Mama, nemoj da se mešaš, vidiš da snimam. Ima se renda 12 sati i da se uploaduje još 12 sati. Čoveče. Sranje kompjuter imamo. Ok. Wow, video editing 4. Super. Još smo dobili valjda level up. Jel jesmo? Nismo. Ok. Jel mi uzne? Čovječe. Ne znam. Ako vam se svidio klip, bacite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekoj sljedećoj epizodi. Pozić, Vozić.